Ćao ljudi, dobrodošli na još jedan video sa mnom. Evo današnja tema jeste zašto baš Dubaji, odnosno 10 razloga zašto smo ja i Nikola prelomili da dođemo baš ovdje. Hoću da znate da ovdje ne postoji rad na crno. Ukoliko dođete ovdje da radite, potpuno je nebitno koju profesiju i šta ćete da radite ovdje, vi ćete biti legalno ovdje i prosto rad na crno ovdje nije, da kažem, popularan, ako uopšte može tako se kaže. Ovdje zaista se posvećuje dosta pažnje tome jer je mnogo toga zakonski regulisano i prosto oni ne žele da imaju ovdje radnike na crno. Ja verujem da postoji neki rad na crno možda ukoliko radite neke kućne poslove tipa kozmetički tretmani i tako nešto pa možete doći na turističku vizu, ali da vi radite negdje u nekoj kompaniji zaista uvek, ali uvek će biti legalno. Sljedeća stavka jeste malo diskutabilna, ali ću vam objasniti. Plate vam ležu u dan. Znajte da za sve što govorim uvek postoji neki izuzetak i uvek postoji neko ali. Nadam se da ste već to do sad razumeli. Uglavnom, oni su veoma korektni i plate vam ležu u dan. Ja sam ovdje 3 godine i nikad se do sad nisam susrela, niti sam čula da je nekome plata kasnila. Ukoliko imate državne praznike koji dolaze, desit će se čak da će vam leći plata i pred te praznike. Tako da zaista su veoma korektni što se toga tiče. Sljedeća stavka meni jako draga i nekako bitna, a to je da vi ovdje možete da napredujete bez ikakve veze. Znajte da i ovdje ima napredovanja uz vezu i da dobijate posao uz vezu, nisu oni nikakav izuzetak od ostatka sveta, ali ovdje se trud i rad ceni i verujte mi da možete da napredujete bez ikakve veze, bez ikakvog vetra u leđa ili šta god. To sve zavisi od vas, verujem da malo zavisi od sreće, ali zaista kojom god profesijom da se bavite, ukoliko ne možete, može da dobijete sljedeću poziciju u toj kompaniji u kojoj radite, ukoliko aplicirate u neku drugu, verujte mi da će vam izaći susret i da će vam dati priliku. Recimo da je ovo zemlja koja je željna da vam da priliku da se vi pokažete. Eto, mislim da bi to tako najbolje objasnila. Sljedeća stavka su 3 različite stavke koje sam stavila u jednu jer su nekako povezane, a to su državni praznici, godišnji odmori i prekovremeni sati. Što se tiče prekovremenih sati, neke kompanije vam računaju te sate, neke vam ne računaju. One koje vam računaju može se desiti da vam daju ekstra slobodan dan ili da vam to plate. To zaista različiti slučajevi, imate ovdje ko zna koliko kompanija, tako da ne znam u koju kompaniju ćete da uđete, ali čisto da znate kako sistem ovdje funkcioniše. Ono što je stvarno sjajno oko tog računanja prekovremenih sati jeste da vi znate da iako ćete da radite ovdje 10 ili 11 sati, ne svaki dan, ali ponekad, ili čak i svaki dan kod je bitno, vi nekako znate da će to na kraj vama da se vrati. Nije bitno da li će oni vama to da plate ili će oni da vam daju to u vidu tog nekog slobodnog dana, prosto nekako ne gubite motivaciju i nemate taj osjećaj da želite da kukate, bože radim 10 sati, ja bože 12 sati i tako dalje. Jer znate da će to da vam se vrati, u slučaju kada vam kompanije to vraćaju. Što se tiče državnih praznika, ukoliko radite u kompaniji koja ne radi za državni praznik, naravno dobit ćete slobodan dan. Ukoliko radite u kompaniji koja radi za državni praznik i vi radite taj dan, to će vam ili biti plaćeno po jačoj ceni, znači računat će se 1x5 ili tako nešto, ili ćete sakupljati taj kao slobodan dan, ekstra slobodan dan. Kompanija u koju ja trebam da radim, oni meni plaćaju državne praznike, tako da ja kad god radim, hvala Bogu u ugostiteljstvu sam, naravno da radim za svaki državni praznik, tako da oni meni to plaćaju što je zaista sjajno i ja to jako puno cenim. Što tiče godišnjeg odmora, godišnji odmor imate 30 dana na godišnjem nivou, zavisi od kompanije da li će vam dopustiti da, što bi se rekli, iskoristite sve ili nećete. Verujem da što više idete u svojoj profesiji što se tiče pozicija, da vam je sve teže da imate mogućnost tog većeg broja dana. Ja se uzor radim u hotelu, ukoliko skupim te neke svoje slobodne dane, verujte mi da mogu da odem 40 dana odjednom na odmor i da mi sve bude plaćeno. Možete vi to zamisliti, 40 dana odmora i to vam je plaćeno.
Još pogotovo što radimo u ugostiteljstvu, pa onda ipak je drugačije nego kad vi radite u nekoj drugoj kompaniji, nekoj drugoj struci u vašoj zemlji. Tako da ja sam bila kao u fazonu šta? Kao stvarno mi se plaća. Zaista nisam verovala. Tako da vi sedite na plaži, uživate na svom odmoru i stigne vam poruka da vam je stigla plata. Fantastično. Sljedeća stavka jeste da je ovo postojalo nekada u Srbiji. To više ne postoji, bar ja mislim da ne postoji, a to je nešto što ima ovde i to se zove otpremnina. Ja kad sam došla ovdje, kad su mi rekli da nakon godinu dana ću da dobijem tu otpremninu, ja sam bila ono kao šta? Kao ste vi ozbiljni, mislim otpremnina. Da, oni imaju to neka sad svoja računjena po godinama, da vas sad ne davim sa time, ali uglavnom po zakonu vi imate prava na tu otpremninu nakon 1 godine. Nakon 5 godina računa vam se poslednja plata, tako da ukoliko radite u nekoj kompaniji 5, 6, 7 godina recimo i dostigli ste neki zaista visok položaj, mislim, možete samo da zamislite kako će da vam bude lepo. Tako da, eto, to je u suštini neki njihov način, kad kažem njihov mislim na Emirate, da vam kažu hvala što ste došli da radite u našoj zemlji. To je otprilike tako nekako funkcioniše. Sljedeća stavka koja isto nije za zanemarivanje jeste da vama kompanija obezbeđuje aviokartu 1 godišnje ili 2 put godišnje. Opet zavisi od kompanije i profesije, ne mogu što ponavljam, dosadno mi je više to. Nadam se da ste razumeli da uvek svaka stavka koju kažem zavisi i da to nije 100% tako uvek svugde. Ono što je stvarno super jeste što oni vama plaćaju kartu do vaše zemlje. Da ćete vi idete u vašu zemlju ili ćete idete negde drugde na odmor, njih to ne interesuje. Ukoliko recimo vaša karta košta recimo od Srbije do Dubaja, karta košta 400 ili 500 evra, oni vama daju 1 ili 2 put godišnje, zavisnosti od vašeg ugovora, oni vama daju te pare na ruke. Mislim, ne baš na ruke, plate vam na račun, ali razumeli ste poentu. Tako da to nije mala stavka, ljudi, neko vam 1 godišnje ili 1 u 2 godine da 500 evra ili 1000 evra koliko god je vaša karta, tako da mislim da je to apsolutno fantastično, jer vi sad zamislite da, ne znam, živite negde gde je karta 800 evra, na primer, i vi nećete da idete kući, nego hoćete da idete na odmor, oni vama pokriju tih 800 evra, tako da to, verujte mi, nije mala stvar, jer vam svako na godišnjem nivou ili 1 u 2 godine kaže evo izvolite, tako da eto razmislite malo o tome. Sljedeća stavka jeste zdravstveno osiguranje. Molim vas, uzmite ovo veoma, da kažem, ozbiljno. Nije mala stvar imati zdravstveno osiguranje, pogotovo u Dubaju koji je skup gde god da se okreneš. Znajte da sam ja pre nekoliko meseci otišla u bolnicu, imala sam neki problem sa plućima, sad to nebitno, i doktor mi je rekao da možda imam neki početni stadijum astme, pa mi je dao pumpicu i neke lekove. Sve je to koštalo 320 dirhama. To je ukupno oko 70 evra. Meni je to bilo apsolutno sve pokriveno mojim osiguranjem. Moj Nikola isto imao neki, misli su da ima neki problem, pa je on sad išao na taj neki skener, nije ni bitno. Taj skener je jako skup i znam da je skup, njemu je to isto bilo pokriveno osiguranjem. Tako da, zaista, to je nešto na čemu sam ja veoma zahvalna. Nisam imala nikakvih većih izazova sa svojim zdravljem ovde za ove 3 godine, nisu mi ti lekari, bog zna kako trebali, ali osjećam se sigurnije jer znam da ako se nešto desi, meni će to uglavnom biti pokriveno. Ono što trebate da znate ovde, mislim čisto kao informacija, znate kako u Srbiji imate lekove koji idu na recept, to su kao neki državni lekovi, a imate lekove koji su kao privatni lekovi, pa nešto plaćate, nešto ne plaćate. Ovde toga nema. Vi imate određenu svotu novca koja vam je pokrivena vašim zdravstvenim osiguranjem, pa izvolite. To je doslovno tako ovde određeno i mislim da je to stvarno super. Sljedeća stavka jeste jedna od zaista većih stavki zbog kojih smo mi prelomili da dođemo ovde, a to je poznavanje engleskog jezika. To jest pričanje engleskog jezika ovde. Ja sam već to rekla, naš engleski jezik nije bio bog zna kako sjajan i prosto smo mislili bolje da idemo u zemlju gde je engleski zastupljen kao jezik, nego da investiramo naše vreme u Srbiji, da učimo nov jezik i ovo nanovo, da bismo otišli negde. Prosto smo nekako mislili da ćemo lakše da se snađemo i prilagodimo u području gde se govori engleski i zaista mislim da nam to jako puno olakšalo čitavu adaptaciju i sve ostalo, jer
Čak i ako vam engleski nije dobar, vi dalje imate to neko sećanje iz škole, jer mi uglavnom učimo engleski u školi. Tako da, to je zaista sjajno, jer hteli ne hteli, usavršit ćete taj engleski, jer ćete 90% svog vremena pričati na engleskom. Verujte mi da ja i Nikola kad radimo različite smene, desi se da tokom dana ne progovorim reč na srpskom, da konstantno pričam na engleskom. To je prosto nešto što vas tera da usavršavate taj jezik. Naravno da sam došla sad do stadijuma gde razmišljam na engleskom i gde engleski prosto je nešto normalno i na tome sam zahvalna, jer da sam ostala u svojoj zemlji nikad verovatno ne bih mogla da imam ovaj nivo engleskog kojeg imam sada. A pretposlednja stavka koja je zaista jako, jako bitna, a to je bezbednost. Ljudi, bezbednost je ovde na tako visokom nivou da vam prosto vam bude milina. Ja znam da ja kad kažem bezbednost, svako misli na napad, teroristički napad i koje kakve stvari. Ne, ja o tome čak ni ne razmišljam. Verujte mi da nisam ni jednom momentu svoje 3 godine pomislila, joj Bože šta, ma kakvi, znači potpuno se osjećam sigurno. Ja vam govorim o bezbednosti na dnevnom nivou. Znate li vi da vi ako odete u restoran, iako je on pun, iako je on zauzet, vi ako ostavite kao devojka, na primer, svoju torbu sa sve svojim novčanikom i telefon i ključeve od kola, na primer, na stolu, da odete do WC-a, da će to da vas čeka tu. Niko vam to neće uzeti. U kojem slučaju da neko nađe telefon ili novčanik u WC-u, doći će do negdje i kaže, znate šta, našli smo. Mislim, to je meni je sjajno. Druga stvar, ja ukoliko idem ulicom sama, tokom noći ili tokom dana, zaista ne osjećam strepnju da će neko da me napadne, da će neko, ne znam, da me zaskoči ili šta god. Potpuno se osjećam staloženo što se tiče tog nekog bezbednog aspekta. Ja nisam znala kako je dok nisam došla ovde, zato vam to govorim, jer to što ćete naći na internetu možda neće biti istina. Zaista vam od srca kažem, ovo je jako, jako bezbedan grad, čak i ako dolazite kao devojka ili žena, bez muža ili momka ili šta god, verujte mi, nemojte se plašiti, nemojte da mislite zato što ste devojka, Bože, šta će da vam se desi, ništa vam se neće desiti. Poslednja stavka koja je zaista veoma, veoma, veoma važna, jeste da ljudi, vi ako dolazite ovde da radite, vi nemate trošak dolaska. Šta to znači? Po zakonu kompanija je dužna da vam obezbedi sve troškove vašeg zapošljenja. Što znači da će oni vama platiti aviokartu da vi dođete ovde, oni će vam platiti tu privremenu vizu i nakon toga boravišnu vizu i bit će vam plaćen lekarski pregled i naravno posle zdravstveno osiguranje koje sam već rekla. To nije mala stvar, jer to znači da vi sad u ovom trenutku, ukoliko nemate nikakav novac kod sebe, nikakav ušteđen novac ili bilo šta, možete da dođete ovde. Ja bih vam od srca preporučila naravno da ukoliko ste u mogućnosti ponesete neki novac ovde za ono što bih ja rekla za daj Bože, jer ja ne volim da govorim ne daj Bože, kao da privlačim neku negativnost u moj život, tako da ja uvek govorim za daj Bože da vam se ništa ne desi i da vi onda možete lepo te parice posle da potrošite na šta god vam duša želi. Ali čisto ponesite za da imate, da znate da ako se nešto desi ili u krajnjem slučaju da vam se ovo ne svidi, da kažete ma znaš šta, odo ja, uzmete lepo svoj pasoš, kupite kartu i vratite se kući. Eto ljudi, to bi bilo 10 razloga zbog kojih smo zaista mi prelomili da dođemo ovde. Ukoliko vam se video dopao, lajkujte ga i ukoliko želite pretplatite se ili subscribeujte se, zavisi kako god želite. Ja objavljam videe svakog ponedeljka, tako da vidimo u sledećem videu. Ćao!